Njujorku i Los Angelesu proveo je skoro 35 godina. Kaže da nije preterano analizirao razloge zbog kojih je 80. otišao iz Jugoslavije i da se može reći da je sve bilo slučajno. Naizgled neobavezno, ali duhovito i šarmantno. Reditelj Srđa Penezić govori o životu u Americi, povratku u Srbiju, svom novom filmu Dobrica i ocu Slobodanu Peneziću Krcunu. Dobrodošli u Srbiju na vezi. Mi smo tad živjeli ovde u tadašnjoj Jugoslaviji i tada se Tito nešto razboleo, ne znam, nije ovo, ono i tako dalje. Onda smo mi nešto pričali, ja i neki moj prijatelj, kako, šta će da rade ovi ljudi, jer kako je Tito uvek držao jako nesposobne ljude oko sebe, kako će ti ljudi na vlade, on kad bude umro. I onda meni pada na pamet neka ideja, ja sam mislio da se napravi neka kao jednočinka, neka mala komedijica, o tome kako ti ljudi kad ti tu umre ne znaju šta će i odluče se da prave seanse duhova, nađu nekoga da prizivaju Tita da mi dalje govori šta da rade, sam to navikli. Sa rediteljem Velimirom Abramovićem Srđa odlazi u London kako bi napisali roman. Tad je bio neki nemački fudbaler koji se prezivao Abramčik i onda sam mu ja izmislio pseudonim William Abramčik i onda smo se dogovorili da mi objavimo roman po tim pseudonimu. I on se neko vreme čak i predstavljao posle kao Abramčik, onda mu je dosadilo, pa je prestao u nekom trenutku. A roman kako se zove? Roman se zove Duh Balkani. Roman su pisali godinu dana, posle čega se Velja vraća u Beograd, a Penezić odlazi u Ameriku. A inače, ja sam vrlo malo očekivao od Amerike. Ja sam zaista, ne znam zašto se meni činilo da je ovde toliko loše. Vidim da se i drugim ljudima čini, ja dan danas kad pričam s ljudima, svi misle da je negde drugde bolje. Zato što smo ja, a i oni ovde, jako razmaženi ovim nekim polusocijalizmom koji ovde imamo i svi misle da kad odeš tamo, tamo je fenomenalno ovo, ono i tako. A ja često u stvari kažem ljudima, ja bi svakog mladog Srbina sada, ranije Jugoslovena, po kazni poslao da živi dve godine u Ameriku. Samo da vidi šta znači tamo živeti, šta znači sve to i tako dalje, pa kad se vrate ovde bili bi mnogo srećni. Za New York kaže da se razlikuje od svih gradova na svetu, ali ne bitno od Beograda. Bio je začuđen sličnošću ova dva grada i interesantno ih poredi. Jedino što su u Beogradu, uvek to ja to kažem, već sam i sebi dosadio, ali u Beogradu su mnogo bolji restorani nego u New Yorku. Inače, sve to slično, pošto čovjek jako retko gleda gore, čovjek gleda više u ovom nekom pravcu i tako dalje, tu su opet neke takve zgrade i tako, tu opet ima puno ljudi iz unutrašnjosti koji su došli da nešto urade u svojoj karijeri, tu opet ima puno ljudi iz grada koji su onako malo razmaženi i opušteni i nikako ništa da urade. Vrlo je slično, mislim, ja stvarno, jedina razlika što se oni ponose svojim gradom, a mi se svog grada iz nekog razloga stidimo, ali zaista nema razloga za njihov ponos, a nema razloga ni za naš stid. Ali eto, takvi su ljudi, pa šta se može. Moj prvi posao je bio kao pomoćnik molera nekog. I uglavnom nekoliko godina jedini poslovi koji sam ja nalazio su takvi. Ili kao moler, ali pomoćnik, nisam ja mogao se vinem na nivo profesionalnog molera, nego onako dole negde. Ili sam bio radnik na građevini, opet vrlo loš radnik, ali tu se bolje plaćalo. Tako da sam ja već tu razvio nešto, pošto imao sam alat, pravi one profesionalni sve one kajševe sa onim alatima i to, oni mene prime i posle nedelju dana me uglavnom otpuste, ali me plate za tu nedelju. Jer ja sam bio ubedljivo najgori radnik na građevini, to nisam znao, ipak čovjek mora da zna nešto da bi radio, mislim, tako. I tako da sam ja tu tih nekoliko godina tako proveo i onda posle toga sam počeo već malo normalnije da radim, našao sam nekakav posao koji makar nije bio neprijatan i tako i onda posle toga. U stvari, meni je zaista bitno skočio nivo života kad sam otišao za Los Angeles. Jer tamo pre svega bilo mnogo više posla u struci. Ja u Njujorku nikad nisam probao da radim u struci. Uopšte, ja sam vrlo malo uradio tamo na pitanju karijere. Ja sam jednostavno, kad sam otišao u Los Angeles, imao sreću da je tamo bilo par ljudi koje sam ja znao od ranije, koji su se uglavnom svi bavili nekako ili filmom ili nešto, pa su oni mene onda povukli, ubacili negde. A ja, kad radim, nisam loš. Ja sam loš da dođem do posla, da ovo, da ono i tako dalje. Ali ono kad radim, bio sam relativno dobar.
I onda sam posle nekog vremena postao partner u toj nekoj firmi i na kraju smo ja i taj neki moj partner ostali jedini u toj firmi i tu smo mi onako relativno pristojno živjeli i zarađivali. Tokom godina provedenih u Americi, Srđe je sretao mnogi naše ljude koji su iz različitih razloga napustili Jugoslaviju i Srbiju. Ali u Njujorku je upoznao čoveka čija se životna priča potpuno razlikuje od svih koje je do tada čuo. I onda mi on objasni to da je on bio kelner u Metropolu, da mu jako dobro išlo i sve to. Bio vrlo zadovoljan svojim životom i tako dalje, dok jednog dana nije išao tamo negde oko Cašmajdana i pristupi mu đavo. I đavo mu kaže, ti moraš da legneš na tramvajske šine. I on čovjek normalno sa đavom se nije inatiti, on legne na tramvajske šine i gleda kako prilazi tramvaj. I odjednom nešto, neki instinkt za samodržanje mu kaže, nećeš, đavole, ustane. I onda je odlučio da mora da beže iz Beograda, jer đavo zna gde je. I vrlo mi se hvalio, kaže, ne, ja sam otišao u New York, više nikakvih problema s đavolom nisam imao. On mene nije dirao, ja njega nisam dirao, i eto. I to je bila moja oproštana priča s njom, koja je meni bila pogotovo smešna, pošto sam ja često tamo slušao razne emigrante koji se žale na razne nepravde političke koje su njima učinjene ovdje. Pa kad je on počeo tu priču sa, ne znaš ti šta se meni dogodilo u Beogradu, ja sam isto, sad će neka priča, progonili ga komunisti, mislim se, čuo sam tu priču 30 puta, ne moram i 31. Međutim, iznenadim, jedan od retkih ljudi koji mi iznenadio, đavo. Imao je čovjek direktno problem. I đavo se nije pojavljivo u Njujorku. Nije, đavo se, očigledno, znači, ja neću da izvlačim zaključke, ali đavo očigledno živi u Beogradu, što je meni Velja puno puta tvrdio. Velja meni puno rekao, ne znaš šta se ovdje događa, ovdje je nečastivi i ulazi u ljude. I zato se mi tako ponaže. Tako da i Veljine neke teorije su se stvarile kasnije i tako. Ako bi čovjek sudio po mom iskustvu, Amerika je super zemlja. Davali su mi poslove, zvali me da radim i onda čak šta više primili da ravnopravno mogu da učestvujem u odlukama moje firme i da zarađujem mnogo više para nego što sam bio zaslužio, zaradim i tako dalje. To, ako bi se gledalo po mom iskustvu, zašto bi ja gledao samo po svom iskustvu? Ja gledam drugi ljudi kako su prošli i tako dalje. I činjenica, mi smo, koliko god je nama teško, mi smo tamo među onih 5% emigranata, među 5% emigranata koji najbolje prolaze. Jer jednostavno, kako ne bi? Beli, obrazovani, relativno zgodni ljudi. Čovjek otišao živi u inostranstvo, mora da nije sklon razmišljanju i mora da nije sklon da izvlači dobre zaključke. Jer mislim da svako ko bi zaista bio sposoban da inteligentno razmisli i odmeri, da bi shvatio da je prvo lakše u svojoj zemlji, a drugo da je često i bolje. Jer nekako najčešće ti kulturno pripadaš zemlji iz koje si. Ja, na primjer, sam kad sam odlazio u Ameriku, baš jednog razloga što sam išao, meni se činilo, i čak ima i opravdanja za to, da ja kulturno više pripadam tamo nego ovdje. Jer ja sam odrastao slušajući tu muziku, čitajući te knjige, gledajući te filmove i tako dalje. Onda kad sam počeo da pokušam da pravim neke projekte za filmove, vidim projekat za američku romantičnu komediju, onda projekat za western. Nekako i onda sam shvatio, meni se činilo pa lakše je meni da imam projekte za tamo, što je čak i tačno. Međutim, kad sam probao ovdje prvi put u životu da napravim nešto za ovdašnje tržište, mene je prijatno iznenadilo koliko ja u stvari pripadam ovdje mnogo više nego što sam mislio. Koliko je meni u stvari jasnije ovo ovdje nego ono tamo, koliko mi je bilo lako da funkcioniše, koliko mi je bilo lakše da se razumijem s glumcima, koliko mi je bilo lakše da se razumijem sa svim ljudima s kojima sam radio. Zapanjuje me koliko su naši ljudi prosječno zanimljiviji od Amerikanaca. Nekako u Americi ja da bi neko meni bio zanimljiv, to mora bude neki izuzetan čovjek. A ovdje čovjek praktično
80% ljudi koji se nekoga koje sretneš. Možeš da imaš inteligentan razgovor s njima, imaju više interesa nego samo taj jedan. Pa dobro, ali ti naši ljudi malo pre mi rekoste obećaju da će nešto da završe, pa se to obećanje podrazumeva da je godinu dana normalan period. Da. Jer to, da li toga ima tamo? Nema, ne samo da nema tamo, nego ja sam uvek definisao da je u ovoj zemlji dobro družiti se s ljudima, a tamo je dobro raditi sa ljudima. Ja lično mislim da prosečan Srbin boluje od depresije. Ja bi tako da naše ljude, naše prosečnog čoveka definiso kao deprimirano. Ili ja ne mogu drugačije da objasnim. Kako ti ne možeš sad da se digneš pa da uradiš to što si rekao? Ja bi uradio. Ja kad nekom kažem, ja evo, trudim se da onda to i obavim. Jednog jutra Dobrica se budi, gde god da krene, kuća i bašta su već prepune ljudi. Srđe Penezić je scenarista i reditelj filma Dobrica, koji ćemo, nadamo se, uskoro gledati. Od saradnika očekuje još nekoliko davno obećanih delova, kako bi mogao da kompletira film. Glavnu ulogu tumači Slavko Štimac, a tema ove bajke za odrasle su bezuslovna ljubav i dobrota. Ja sam ceo film bazirao samo na jednoj kratkoj pričici koja se zaista desila u Americi, ne ovde, ali se zaista desila. I mene je ta priča strašno inspirisala kako je taj čovek to divno uradio. To je neki čovek koji je inače po profesiji profesionalni golfer tamo u Americi, to ima i takva profesija, i oni na kraju turnira uvek dobijaju ček. Ako pobede turnir, normalno, sad oni napišu onaj ček, pa tamo piše, ne znam, nije 50.000 dolara, 100.000, zavisi ako je veliki turnir, to je u milionima. Nije ni bitno. I ta priča koju ljudi pričaju da se zaista desila je da je posle takvog nekog manjeg turnira da ovaj čovjek dobio ček, na primjer, na 30.000 dolara, da je prišla neka žena njemu sa nekom malom devojčicom. I počeo da mu priča kako to dete ima rak. I kaže, meni pare trebaju više nego išta, ja bi sve uradila. Ono čovjek da ček. I žena i dete odu, kako su otišli, trče ovi neki koji znaju, ma kaže, ne, ta žena je prevarant. Ne fali detetu ništa. I njegova reakcija je bila najlepša vest koju sam ikada čuo. On je jednostavno bio srećan što je detetu dobro. A pare, to što je prevareno, ono njemu nije značilo ništa. E, ta se meni priča jako dopala i bukvalno sam tu tako priču, tačno i preneo, stavio u centar filma i naketio razne drugim stvarima i tako dalje. Uradili smo najbolje što možemo, greške su naše i to je to. Laku noć. Dobrica je na neki način spojio naše ljude koji žive u Srbiji i Americi, jer su pored Penezić i Štimca članovi filmske ekipe snimatelj Radan Popović i glumica Mirjana Joković koji žive u Los Angelesu. Tokom vremena koje je proveo u zatvoru, mnoge stvari u zemlji su se promenile. Poslednjih nekoliko godina jedina stvar koja je preostala od komunizma bila je njegova zatvorska kazna. Može jednu pitanjice? Dobar dan. Vi kao neko kome komunizam i nedostatak slobode koji smo svi itekako osetili naneo toliko zla, mislim da ćemo se dobro razumeti. Ja sam se uostalom, kao što to dragi gledaoci itekako dobro znaju, ceo život borila za demokratiju i slobodu bez obzira na ogromnu cenu koju sam za to lično platila. Kažite mi, molim vas, kako vam je bilo u zatvoru? Fino. Kada je 2004. odlučio da se posle 34 godine vrati u Srbiju, Penezić je shvatio da bi morao da živi minimum 69 godina kako bi više vremena proveo u svojoj nego u tuđoj zemlji. Srđan je čovek u kom su se savršeno dobro uklopili jedan srpski i jedan američki pogled na život i svet. Ja uopšte ne mogu da mislim kakav bi moj život bio da nikad nisam čuo Amazing Grace, na primjer, ili takvu neku pesmu. Uopšte ne mogu da zamislim. Ja bi rekao kulturno da je Amerika meni mnogo važnija od Srbije. Jer ja našu muziku najiskrenije ne volim. Sve skupa, ako bi mogao da nađem 10 pesama
koje mogu da opravdam, ne da kažem da volim, nego mi se dopadaju. I tako za većinu stvari odavde, tako da tu sam ja apsolutni snob i apsolutno, kako se zove, američki nastrojen. Kad dođe do filma, kad dođe do literature i pre svega kad dođe do muzike, jer muzika je meni najvažnija oblast. Ja se bavim filmom jer nemam talenta za muziku, ali da sam imao talenta da se bavim muziku, ja bi drage volje možda još živeo tamo i negde svirao nešto, ali pošto ne znam kako, onda mi nema druge nego da režiram, što u stvari govoriš drugima šta da rade, pošto ti ne znaš ništa. Tako to uglavnom, tako ljudi završe da se bave režijom, tu su propali glumci, propali snimatelji, propale razne oblasti, na kraju dođe, aj ti ne znaš ništa, aj komanduj. Da, pa to je kod nas, vidi si sa politikom, ko nije, ni zašta gurneš ga u politiku i gotovo. On tamo sedi, govori, donosi neke odluke. Neke od najdivnijih ljudi koje se sreo tamo, jer tamo ima jedna stvar koja je čudna, tamo nekako te uče kroz kulturu da ti možeš da utičeš na svet i da promeniš svet. Dok kod nas ljudi samo sede i kukaju kako je sve nemoguće, tamo ljudi u stvari nešto rade. I kod nas je ono tipično, i pošto niko ne može bude kriv ni za šta, onda oni krive političare. Čekaš tramvaj, tramvaj kasni, oni su, šta radi ovaj Vučić? Ko da Vučić vozi tramvaj? To je nekakav naš pristup kako oni to rade. Tamo je upravo obrnuto, ljudi zaista misle da je do njih da naprave svoj život dobrim, da je do njih ako treba da učine nešto što, na primjer, ovde ne znam da bi neko učinio. Ja sam imao, davno sam u jednom trenutku radio za predstavništvo neke naše firme u Njujorku još dok sam živo, i onda su nekog čoveka poslali da se leči u Americi, na onoj čuvenoj Mayo klinici, i nekako je meni dopalo da ja budem taj koji ga tamo vodi. I ja sam zaista bio impresioniran oko te Mayo klinike. Tu postoje ljudi, građani, koji bez ikakve finansijske nakrade iz dobrote primaju bolesne strance i puštaju da žive kod njih mesecima, neki put godinama, dok se ovi ljudi leče. Jer tamo upravo zbog toga što sistem funkcioniše, on propušta pametnije i zanimljivije ljude na veće mesto. Tako da što si ti pametniji, zanimljiviji, vredniji i sposobniji, ti si više i više i više. I zbog toga ti često kad sreteš nekog čoveka koji radi kao noćni čuvar, on ne bude zanimljiv. Zato što da je on bio zanimljiviji, on ne bi više bio noćni čuvar, nego bi bio negde gore. Kod nas je upravo obrnuto. Sistem ne funkcioniše, tako da ti možeš da sretneš kelnera koji je genije ili možeš da sretneš uvaženog naučnika koji je idiot. Jer jednostavno, niti univerziteti funkcionišu, niti, uopšte ljudi ne mogu da prepoznaju, talenat se ne prepoznaje, talenat se ne ceni i tako dalje. Tako da je samo razlika, ja mislim, više u sistemima nego u ljudima. You wake up, and the nightmare begins. You look in the mirror, but all you see is a stranger. Penezić je kao scenarista i koreditelj potpisao film Noir, koji mnogi nazivaju prvim srpskim animiranim dugometražnim filmom. A zašto? Zato što su svi autori srpski, osim kompozitora i glumaca, koji su pozajmili glasove. Film je bio prikazan na Annecy internacionalnom festivalu u Francuskoj 2007. A posle toga ga je videla publika u više od 30 zemalja sveta. Kritike su bile izuzetno dobre, bilo je kritika vrlo pogrešnih do duše, koji su proglašavali nama neku svetlu budućnost. Variety je objavila je kritičarka da ćemo mi da budemo bitne ličnosti u Hollywoodu na osnovu tog filma i tako dalje i tako dalje. Sve se to nije desilo, ali uvek lepo dobiti povoljnu kritiku. Pogotovo kad se ja setim da sam ja sve to započeo samo zato da bi se igrao. Moja ideja bila da to nikad nigde neće biti prikazano. Film noir. First you wake up. Then the nightmare begins. Sržin otac je Slobodan Penezić Krcun, nekada predsednik izvršnog veća Skupštine Srbije, jedna od najvažnijih ličnosti posleratne Jugoslavije. Njegov život, ali i saobraćajna nesreća u kojoj je nastradao davne 64. i danas predstavljaju jednu od najvećih misterija Titovog vremena.
normalno uvek je ta priča išla da je moj otac ubijen, maltene da je Tito lično došao pa ga ubio, mislim, besmislica, ali puno se o tome pričalo, uvek, uvek, i vidim da to ljudi nisu uzimali neozbiljno, jer jedne, tako nekog par godina, pošto je umro moj otac, poginuo, ne mogu da kažem tačno koja godina je bila u pitanju, ali jednog dana zvoni telefon kod nas, ja se javim na telefon, kaže, ovde je kabinet maršala Tita, da li je tu drugarica i moja majka? I ja normalno jedino mi pade napad da se neko od mojih prijatelja zezam. I ja počem nešto sprda, a jeste, kad je. Međutim, moja majka dođe vrlo ozbiljno, uzme slušalicu i priča neko vreme, spusti slušalicu. I onda, na primjer, 2-3 dana kasnije, ja nju vidim jako ozbiljno, konzervativno obučeno, onako u neko delo, sve onako ozbiljnije, ne znam nije i sve. I ode negde, ništa, vratila se posle toga. I ja se zaboravio na taj događaj. Međutim, puno godina kasnije, 20 godina kasnije ili šta, ali ja sam tad živo u Njujorku, sedim negde u nekoj kafani, zaboravio sam gde sa Dobricom Ćosićem. I meni Dobrica Ćosić ispriča da me moja majka pričala da je ta poseta Titu bila bukvalno da ga ona pita da li ima neke istine u tome da moj otac ubije. I ona je bukvalno zato išla tamo, znači drugi rečima ona je to govorkanje uzimala dovoljno ozbiljno. Znači nije to bilo neozbiljno govorkanje ili bilo šta. I sada, šta je tu je, zanimljivo je Titov odgovor, koji je sigurno lažan, Tito je bio veliki manipulator i tako dalje. On je rekao, jeste, ubijen je. Ubio ga je Ranković. Mislim, očigledna neistina, ali je bilo, i moja majka je shvatila da je to neistina. Gde je Tito bio te 64. godine kad je bila sahrana Slobodana Penezića? Pa ja ne znam gde je Tito bio, a zna se sigurnošću gde nije bio. Nije bio na sahrani. Ja sam bio prisutan pa bi primetio da se on slučajno tamo pojavio. Gde je bio, koji mu je bio veći prioritet, ne znam. Ja prvo kažem, nisam razmišljao o tome da je to čudno, pa praktično sve do danas. Ali sad kad je iskrsla ta priča da nije bio, baš sam pomislio, za jednog viđenijeg državnika u zemlji bilo bi vrlo logično da se on, na primjer, pojavio na toj sahrani. Moj otac je bio striktniji čovek i bio je više onako nekako ozbiljan u vaspitanju i svemu tome, a moja majka je bila idealno liberalna, strašno liberalna žena. I odjednom sa njom se sve moglo. Tako da naša kuća je vrlo brzo poslala mesto gde se svaki dan pravila nekakva zabava, da kažemo. To nije zvanično bila zabava, ali svaki dan bi došlo između 30 i 50 prijatelja. I onda da stvar bude još lepša, pošto smo mi imali neku kuću na Rabu koju je moja majka nasledila, mi smo onda, cela ta grupa od tih ljudi se selila u tu kuću svakog leta na jedno 2-3 meseca, pa se vraćala ovde. Znači, bilo je nekih elemenata slobode koje ne znam da li bi osjetio da mi otac još uvijek živi. Ne znam da li je to tačno, ali to su mi nekoliko ljudi mi je reklo, malo i da mi priprete što ja svašta pričam i tako dalje, samo da znaš, ne bi ti ovako mogao da ti otac živi. Možda su u pravu, možda nisu. Ja volim da verujem da nisu u pravu, ali lično ne znam. Čula sam da vam je otac bio strastveni zvezdaš i da ima bitnu ulogu u izgradnji stadiona. Kako da ne? Ne samo u izgradnji stadiona, nego uopšte u formiranju Crvene zvezde. On je bio jedan od ljudi koji su učestvovali u formiranju samog tima godinama pre nego što je stadion čak i napravljen. I da, on je bio ogroman zvezdaš. Ja u njega sam zavoleo fudbal, išao sam s njim na utakmice. U stvari, kad se gradio taj stadion i kad još nisu postojale, nije postojala zapadna tribina, mi smo mogli da kolima dođemo na ivicu tu i da iz automobila gledamo dole utakmicu kako se igra. I tu je sad dolazila taka neka ekipa. Uvek je bio Patrijak German, on isto izada bio neki veliki zvezdaš, tako nekoliko tih nekih ljudi, i tu sam ja bio kao dete i tako tu sam nekako zavoleo fudbal. Vi ste u jednom momentu rekli sva ubistva na mnogo višem nivou, u tom jednom intervjuu,
kao što je ubistvo Kennedy-a, kaže, bilo ko da izjavi bilo kakvu glupost, ona ulazi u javnu diskusiju i nikada više iz njene nestaje. Tačno, tačno. Drugim rečima, nikad ništa ne može da se dokaže. Ja mogu da kažem, moj otac ubio Petar Pan, neko može da kaže ubio ga Ranković, neko može da kaže ubio ga Tito, neko može da kaže ubio ga šofer što je udario u drvo, i tako dalje. I šta sad, sve te priče postoji istovremeno i da ti neko kaže istinu, ti ne možeš da je prepoznaš. Kada je osetio da bi mu bilo bolje u nekoj drugoj zemlji nego u svojoj, Srđa Penezić je otišao u Ameriku. Posle 34 godine vratio se u Srbiju i čini se kao da nikada nije odlazio. Ravnotežu je svakako pronašao i utkao u sebe ono najbolje iz obe kulture. Gledali ste emisiju Srbija na vezi. Doviđenja. Happy day, oh, happy day, oh, happy day.